Big roll, big roll. Ja ću prvi. Ajde, good luck. Hvala također. Stand by. Aha. Main. Aha. Može trek. Ide. Nemam ti ja HT. Nemaš HT, ali imaš ne bir. To Enter. To je Enter. Ajde, vjerovat ću ti. Efekt. Yes. Yes. She. Bojim te se. Ti svaki put kad skuhaš nešto, to nije nikad dobro. Pa mislim, Efekt. mislim vidit ćeš. Mislim, dobro. Vidio sam kaj ti elementi rade. Jesi li? I nisam previše sretan u vezi toga. Nija. Kako da ovo sada puno potencijala iskoristim. Ne biraš, Idemo normal summon efekt. Sve ide. Baguska pes. Baguz. Guska. Kao i dalje isto pitam. Efekt. Mhm. Jedan. Mhm. Dva. Da. Kos. Jedan. Aha. Dva. Vučem. Sjeko, jesi. Dru. It's good. Welcome. Ne. Josh. Josh. Herr Schmidt. Herr Schmidt. Jedan, dva, tri. She. Good. Ovo će ubiti jednu randomen pandu. Gađe dobro. Kockice će reći svoje. Siguran da ćeš to. A gle, to je jedan. Sad samo sarkofagus treba doći, onda ide gas. Možda? Efekt. Yes. Shuffle. Može Pilgrim Reaper. Milevi pet, volim te. She. Efekt. Aha. Set. Kaj je to? Big welcome Big nazad. welcome. Ok. Efekt. Mhm.
Čekaj, šta je to? Sad i na nju. Da, kad je Kukan spell kartu na nju, dodajem si kampo oko spell kartu. Perfekt. Mhm. Svojci mi, ja. Perfekt. Jop. Znam da dobro sve isto, sve što to je kao što. Da. Možda će reći ostalo. Ajde. Draw phase, standby phase, main phase, SS. I šta tu? U redu. F. Search, ali tako? Da. Može. Samo da mi bilo meni ili tebi, odnosi tebi seta, i mogu seta kartu na svijetu. Da. Što imam 3 ove usuštene na njegu. Ovo je tako. Ne, mogu ne staviti samo. Može goods. Može. Da, Goods. Može bridge. Perfekt. Kaj to radi? Doda Crystal Beasta i Field Spell. Šta si ti kuho, bra? Da. Šta si ti napravio? Bučko riž. Mhm. Onda... Perfekt. Da, ono. Doda Sarki vuče. Vrati iz greba, monster kada aktiviraš ti i ja dobijam. Da. Mechanika ura, kad destroyal ćemo ubiti jednu element i dvije tvoje. Došao. Pošto su one dve level 6. Da, to je drugo. Znači, Ok. i to riječ ove izvuke. Da. Efekt. Kad se radi. Evo da digne njegov. Ok. Kada ona radi. Dođe meni i ne ću zibirat monstre samo. Doda Tier Monster. Opet se izvolaš. Da. Grave. Ne mogu aktivirati, ali tako. Ok. I sad, efekt ovoga, Da. pošto imam dve quick karte u grevu, možeš će dobro je svaku kartu ništeno. Pogledaj gore, evo Normal 1, 2. I to. Kaj to? Foolish Tier Monster. A A spell? ovo mila 3 i tvoji gube 500. Dok je to ovaj potez na polju. Može. All good. Efekt Hamnis. Ne, ali efekt nije... Za fusion. Challenge 1, Target Hamnis. Chain Tier Cash. Target Hamnis. Da se special samo, ne? Ona samana i onda vanisha. Perfekt. Negate i ubije. Da. Ok. Znači ovo ode. Ovo umre. Efekt da mila 2. Može. Koliko je dobio obrane? To je dobio da sam na minu uvijek. Znači ako ne umiru u borbi, jel? Ne mogu u borbi. Efekt Scream. Da. Doda Trap. Dobro, ona nema biti na minu. Koliko u deku imaš? Inače mogu benišat, setit jednu bodu s ili benišat, 28. diraš, očeravu dvije karte i ideš ti njega. 28. Ok. Može Trust. Da.
Kažeš 28? 28, da. Znači ti imaš 28, ja imam 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ja imam 39. Može gres, 1011. Može. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Chainovi. On je samo nam prošli potez, ne, on je samo nam potez, on je samo nam prošli potez. Kaj je to sve dalo? Doda iz grejva tira, srča tira, fusion summon. Target za ovo prvo. Srč. Da. A sve jedno ti je. Fusion. Može efekt 1, 2. Kao da. Targeta kartu shuffle u deck. Ovo targeta popa. Znači ovo će targetat to, ona će targetat to. To jest ne, ona će targetat to. Ona ovo. Da. Znači ovo ne bez targeta. Znači Ovo za pop, ovo za shuffle. Ma nije, mako bi ja njega. To se može to krepat zbog nje. Može. Može. Ona samo kaže da, Aha, ona ne može krepat. da ne možeš respondat na trepove Ok. koje ja igram, jel? Bit ćeš ovo. To sve okej, ne znam, apsolutno, znaš. Znači ovo je 1, 2. Da. To target to, to target to. Ovo ili ovo? Ovo. Ovo. Može escape. To samo no. Ne, on targetam to i još nešto i destrojam. Target. Ne znam, tako idemo ti. Proti mene dobro. A ti kad daš, Sad ima sve smisla. Fact. Kaj to delo? Vrati se nazad i fulliša tir kartu. Vrati se nazad. Da, ako umre card efektom. Ma sve u redu. Tad ja to mogu negirati, ne mogu. Šim. Sa Cezarom. Kaj to nije one spectra? O, nice. On meni begiša svog Tehnički bi mogao, ali to je special samo. Da, može. Samo ne znam, jel onda mogu triggerat ovo ostalo ako chainom njega Znači na ja to. sebi A to ono, ne. Kaj te muče ona? Hoće mislat timing, znači Pa jel win? I on ga begiša. I treba bi se vratiti u end phase. Di dođe? Kaj je ovo za destroy? da. Pa možeš if je. If another monster leaves the field by a normal trap effect. Onda mogu. Znači onda ćemo ići na to, 2, da negira i ubije. Onda ide 3, 4, 5, 6, 7. To u redu. Da. Tu, ovo tu, Kaj si to seto? velkom obično, Welcome, series ok. seto. To možeš aktivirat sad. Ne mogu. Ne. Ne, treba mi i satić. Rage će special samo nad Červaru. ovo Aha, ovo. Dobro. i Unchained će samo nad ovo. Mogu gore, vjerojatno mogu. Stavit ćemo to. Može na rezoluciji. Da. Fenrir target to. Effect, target. Effect, summon.
Target. Da? Ovo si igrao oba dva efekta, jel? Kaj je li ovo još kaj? Nisam oba dva, da. Jes, da. Kultiš ništa ne radi. Igrao si i ovo. Znači igrao si ovaj i prvi i drugi efekt, igrao si ovo, prvi i drugi efekt, je li otišlo u groblje, jel? Da. Jel ovo kaj radi još nešto? Može se vratiti da baci tir kartu iz henda. Vrati se di, ako je destrojana, jel? Ako je, da. A dobro, Send no grave card effect. a ovo će je banišati. Ma može. Ajde, Može dalje. da. Special trainer. Da. Znači, ako ti kažeš da, onda ja tebi imam jednu monster ovu. Aktivacija Sark. Ekstra, monster time isti attribut koji ima 5 ekstra. I šta tu? Može biti. Ubije memento, monstera i pošalje dve na vrhu kartu iz deka. Ej, efekt, bravo. I kad se ovaj na resolution ovo neće uvijek. Meni. A, sad, ovo se Efekt. Da. Vučem i mogu special summonat ili setat. Summonat ću. Mogu nastaviti. ne moram gledat branded kartu pilot. You can't destroy, ali ono doći Ovo nema šta radi. Summon. To. Summon. To. Mislim da ga ovo ubije. kad igraju ovi. Neće mi poslije kreće. Dozvoli. Neće mi poslije kreće. Ja sam To. ušao da budem Mila mu jajti, jel? Da, i onda ja summonom jednu. još nije promijenio. Nema stvari, da, može. Možemo ne tipat na... Može efekt. Ubi monstera Mila 3. Samo nas. To je sve isti efekt. Može Black Goat. Declare. Shairan. Sad, kaj, ne mogu samo da... Ne može samo do kraja poteza, da. Osim iz griva. Na uliču. Znači ona je na dve. Ajde, ne. Zajebano? Može. Merli je fuzala, da. Aha. Da. Minus. Dobro, ovaj je ovaj. Da, je ovaj. Bravo. Da. Dark, efekt. Ovo je next level. Može bird. Da uzme, jel tako? Iz svog rejva summona. Da, Darka Svoj jedna, jel strelac. tako? Da. A zadovoljno. Moram targeta. Tvoji special summon monsteri ne mogu napad stolena. Da, možeš uzeš kaj god hoćeš. Dobro, samo malo. ne, to sam digao, Može na summon Fiendsmith in Paradise. To radi. Znači, bacim iz deka ili ekstra deka Light Fienda i onda, i to je to. Znači, dam pa biti. Okej. Plebiscitati, ne? Luci niko nije da se. To se da pravi
Uzet ću Rage-a. Fake Desire. Kad je sendan u grave, mogu shuffle drugog Light Fienda i sendat jednu kartu s tvog fielda u grave. Da. Hoćeš Link Climbat, ono, to mi se ne sviđa nikako, ne znam kaj bi tu radiš, se riješi. Jel ako on liva field, on ostane, jel tako? Da. Sam ovo sad dao, to se nije. A tu je i Fenrir jebeni, ono. Da, dobro, Rage-a ne možeš igrat. Jel ovo ima kaj kada Zašto ne mogu igrat Rage? A mogo bi, da. Ti bi mogo, da. A sendat ću mu njega. Ne želim da linkaš nešto čudo bože. A pa mogu ja snimam prije. Fekt Sarik. Da. Happy, summon happy. Dobro. A moram neki link vam. Da, sam slopati prije, previše stvari. To je nešto big. A ne, to ne radi. Aha, Efekt. Negira sve na fieldu tvoje. jes. Aj nu. I negira special summon, ili tako iz grave. Da. Battle phase. Može. Zgazim je. Okej. Ima minus 500 od ovog. Okej. Opet njega, nemam ja bez Set. njega, ajde Da. Main 2, mislim, već smo u mainu 2. Jes. Go. Drop. Ne znam što im ruci. Može big welcome u grobi. Da vratiš Meni što svojeg se i... i bounce ovo u hand. Ja nijem ne znam što ima. Ono da isto Da. Da se vrati koje nije neko. Ovo je u game na radici. Chain 1, 2, A, misli. 2, 3. Četiri. To čudo. Samo da se i onda u novom chainu mila 3. Okej. Ovo tu. Sad se tvoje rezolva. Ovo dis... Ovo vu. Čekaj, ovo ide tu. Ovo ide u hand. Ovo će destrojat, šta će destrojat? Sarkofag. I ovo vući mogu spjašati samo. Ili ti setat. Drugi. Setat ću. Gdje diđi? Može novi chain. Može. 1, 2. Da. Milom 6. Može. I... Dobro. Novi chain. Mil 2. To. Ovo, Efekt. Srča. ovo i još nešto predobro. A ja ti A, napravim je. ovog kloša. Ne, gasi, znači, sad. Može. Prvi moz drugi. I to Joshua sign Vladove. Da. Okej, još nešto. Ništa. Za dionika, što treba. Fik. Ne. Da kaj setava na nešto, ili? A ona reseta jedan trap. Iz grejeva, da. Ili targeta. Pa dobro, dobro, meni na to isto situation, šta je. Da. Target. Mastera, jedno su ovo, da. Chain. Da. Nisam računao na to. Shuffle deck, jel? Shuffleam ti to i kaj još imaš da je dobar? Da je dobro. Da. Kaj te ja znam. Ovo mogu samo ako hoću. U grave-u, ne znam baš. Evo ti vidi. Sam ćeš si najbolje protumačiti. On vraća. I sebi ću onda Ovo vraća. ovo i ovo. Ovo,
Novi chain, Da, dobro. perlerina, jer je shuffle and tir. Dobro. Targeta kartu i ubije. Target. Onda ne mre ubije. Može. Može. Da. Kako sad može? Može cijelo vrijeme umreti. Onda nju ubije. Ubije Herr Schmidt. Može. Ok. Ajde. Još nešto? Ništa. Efekt. Da. Do. Gormiti čovječ. O, ne. Zajeb. Zapravo, efekt. To je njegov sad kao efekt. Yes, to je njegov efekt. Target. Negate. A optional, da, zaboravim. Da. Jedno staviti. Ali to ostane, jel? Da. Dobro. Da imam par. Zdaj, bio bi ti, nimim raj. Aha, to ne znam. Možda onako gledam za Manza Šlađu u Season 7. Ja već sam. Ti si full, jel tako? Ne, gledam onak. Mislim da da. Par pa je u tome. Vidim na biti ovdje. Who the fuck are you? Da je proto. Nije. Ima kao moram pravila i... Nema efekta. To jest igrat ću bez efekta. Pokaj se probudio u 4. Nemam ništa. 1, 2. Mhm. No, I don't give. To je trebao biti ovo, a ne... Će setas. Da. Je. Efekt, samo da se... Mhm. Ono mi je dobro. Sponsored by. Može veliko. Da. Da, imam jedan zao tamo. Družimo neš. Efekt da srči. Mhm. Ko zna, možda će neko čuje što je da Gdje god. removal užiš. Ko zna, treba... Na resolution destroya kartu. Sve je dobro tu bot, kod tebe ono sad. Je li što od toga radi kad je uništeno? Srča trap, srča monstera, ništa. Ima sve... A ovo je igralo već efekt, ja mislim. Je, ovo si igrao, jel? Nisam ovaj potez. Nisi. Prošli. Znači ovo srča monstera, jel? Trap. Ovo monster. Dobro. A ubijao. Efekt. Ako ima uopće kaj. Da, može. Naravno. Nema ništa. Okej. Normal samo. Da. Imaš ti game? A možda. Ćemo vidjeti. Battle? 1800. Da. 2800. Da. Efekt. Aha. Treba nekom... Koja je To je 4 i 6. Sve ukupno. Dve superice. to? Okej, može to samenat. Efekt to. Nije properly summon. Da. Iz grejva. Piše ti target one non-link fiend. On nije properly summon. Bio. Ti si Nije njega bio senda. uopće summonan, da. Pa- Pa zašto ne mogu? Ban! Ruling. Jel on može samenat ovog Finn Smitha iz grejva ako nije properly summon? You got this, bro. Zašto? Pa mora prvo biti proper. Dobro. Bez veze. One non-link light fiend. Za Božić. Za Božić. To. Onda ni! Battle.
Battle. Onda za total link rating 600, da. Znači ima 3,5. Znači ja sam gubio 3.600 i sad još... Sad gubiš 5 puta 6, to je 35. 1800, to je 5.300. To je game onda. Yes. Ili je? Ja mislim da koliko se gube? 3,6, ovo je 5.300. Da, to je game. To je to, da. Ajmo G2. Bog te, ovo je struggle s tobom. Je, da, pa ja igram from behind cijeli game. Ja da sam tebi čuo da imaš 50. Ja prvi. SP main. Good. Ide. Znači, za svaki put kad igraš kartu, ja njemu moram smanjiti za 1000 i reagiram. I kada ode s fielda, može vratiti jednu reagiranu. To su special i Mila 3 i baci jednog iz handa. isti efekt. Ja. Sve isti efekt. That's a big effect. Možeš. Može. U meni su Baci ga. Baci ga. Mora taj insekt proći. Mora, on mora, Bog te neće, ej. On se mora pojaviti barem jedan put. Bilo sam verziju da igra 3 fielda, 3 sarka i 3 insetija. Ja će ti to biti dosta, jel? Kad ti igraš 3, jel? Ne, igram jedan field i 3 sarka. Mislim, MSET-ija. To obavezno. Da, naravno. Sad dođe Happy. Ne je Happy. Dođe Duomate. Da, oni samo dođu. Oni samo dođu. Da. Sad ćemo milati 4. Yeah. Milamo 4. Može. Isuse, Kimera, dvije karte. Ljudi se žale Novi chain. 1-2. Da. Srča trap. Fusion. Da. A nećeš igrati efekt. Čiji? Od Arijane. Ne. Te može vući kartu. Pa ne, samo kad karta liva field. Onda možeš vući kartu. Rekao, možda ćeš srčat, možda igraš nekakav Labyrinth, mini engine. Do. Jeva čekam on. Šta ćeš spojiti danas? Gahura. Gahua. Dobro, Gahua. To neki Chaos Angel od nekud. Ne igra Chaos Angel. Wild Chaos Angel. Fekt da vuče kartu. Kaj boš zil? Fekt. Daj mi ovo. To je daj mi ovo naziv. Normal F. Ide. Da. Baci šajret. Fekt šajret. Da. Ponedjeljak idemo u Sisak. Ne u Sisak, u Osijek. Na peljanu. Mut Dragoon, dobro. Ovo je six pack. Da. F. Dođe žaba. Je to Herr Schmidt? Herr Schmidt. Sjebo Herr Schmidt. Van ti ima main cap, on ti ima skill u Dörmixu. King Sark. Da. Ti nisi to već igrao? 4 puta. Aha, da, to je onaj... Koliko god hoćeš. Nije koliko god hoćeš. 4 puta. Dobro, ko da koliko je.
koliko god hoće. A nije baš. Ha, dobro, ali ajde, isti vrag je. Happy. Baš i nisam happy. Moraš poraditi na tome, živi bad friend. Ali ja imam Okej. na kupnju. Za sad je 1. Ček, ako bilo kako karta Liverpool, ja vučem Mislim da ti piše. Da nije bilo. A ne, normal trap. Jel ga imaš? Nemam. Ne ironično. F. Šaljem Merl. Da. Efekt Merl. Na Fusiona. Fužaj. Valjda efekt. Ne znam. Negirao sam ih. Moram negirati. Dobro, negiram je ubim. On ima 4. Predaplant. Dobro, di su tu tirovi? Onda? Pa nema ih. Imamo onak samo 5 arketajpa na fieldu imaš sad trenutno. Pa da. Da. Vjerujem ću Brenda Lost. A igra. Draw. Da. Stand by main. Može normal samo na klik. Normal, efekt, Yes. da srča. Bilo koji labirint kart. Ja sam super. Chain effect. Ostane level 1 i negirani su efekti dok je ona na fieldu. Ok, može. To je good. Protiv tog deka. Ne, to ti sam ja. Može kupati Eclipse. Je, da je to prošlo, igrali bi se. Moćno bi se igrali. Da, se resetira se vrati na 3. Još imaš žabu. Žaba je problem. Znaš kaj, ajde game 3. M3. Da ne gubimo tajma. Još prvi. Yes. To u redu. Je. Ok. Na tribini, dečki. Stand by main. Da. Normal samo. Niko ne misli kad tak igraš. Dečki su stalno. Koliko tajma? Stalno su imali stalno i... Damn. Koliko? Moraš. Ujebat. Damn. Da nema šanse da završimo ovo. Ovo će biti drop. Efekt. Ovo. Znači ovaj deki Ja tu mogu sad čuda napraviti. A vrt? Koliko misliš da ide? Ide za uvijek. Efekt. Evo ga, Daruma. Pričao si o njoj. Ali on se javi kao, dečki, makaj se kao. Čovjek, doktor još i tada bi bilo kao ovo i kura. Kaj imaš u handu? Jako je. Efekt. Lijepi hand. Big welcome. Koliko je do time? 2 minute manje. Da. Nećeš doživjeti. Biće drop. A da. To. Imaš ti kakav broj? Ja, ne. A, onda. Vrti ovako. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7. Ovo ubije random hand. Nije ok, bitno. 4. Sad ubiješ nešto koji ti brne. Ovo. To. Da. F. A ne, ovdje ti top deck. Evo da I to. vučem kartu i mogu sediti. Sad. Baš bio bi savršen hand.
Sad je manje savršen. Jedan varijant igrao sam dalje. Mogu li ti otkaz igrao 3? Efekt Ne, ovo je... da reseta. Mhm. Efekt. Efekt. Ne igram nijedan. Može chain. Opa. Ima QC Arova u fucking... Igraš u trust. pogodicama, what the fuck. Sad ti resolvaj i onda ovo u novom chainu. Čovjek je toliko dobar. kada sad. Imaš ti kaj za brg? Ajde. Efekt beast. Ajde. Što sad zanimaju. Efekt. Da. Možeš Brna. Da. Ti. Ja. Evo, draw. Hoćete baciti skoč? A ono, Top deck. sve sam imao. Ništa.